Vlada Srbije orijentisana je ka evropskim vrednostima i Evropska unija podržava nastojanja Srbije da postane njen član, kaže šef delegacije Evropske unije u Srbiji Michael Davenport. On kaže da su značajni pomaci napravljeni u procesu pridruživanja Uniji. Podržavamo ovaj evropski put Srbije. Srbije ide napred, napreduje na tom putu. Zbog toga smo već otvorili 4 poglavlja u pregovorima i očekujemo da dođe do otvaranja još nekoliko poglavlja, nadam se još do kraja ove godine. Davenport je u EU infokutku prisustvovao sastanku tima Evropa, čiji se stručnjaci, njih 29 iz cele Srbije, bave različitim oblastima u procesu pridruživanja. Oni se trude da mladima i građanima približe evropske integracije, ali i da pomognu Srbiji u otvaranju poglavlja. Ko će bolje nego li omladina da promoviše evropske vrednosti? To su tolerancija, solidarnost, povezivanje, jer upravo povezivanje mladih u zemljama Evropske unije će značiti za našu zemlju u pravcu toga da ćemo razmeniti iskustva, a ipak da će naši mladi moći da koriste iskustva drugih zemalja. Tim Evropa Srbija evo po prvi put van Beograda održao ovakav sastanak. U oblasti ženskih prava i socijalne politike urađeno je puno, ali ima mesta za napredovanje, kaže Biljana Stepanov, koja se u timu bavi ovom oblašću. Ona je bila uključena u izradu izmena zakona o sprečavanju nasilja u porodici i krivičnog zakona. Kaže da nisu prihvaćeni svi amandmani na krivični zakon i time nije zadovoljna. Srbija ima zakon o rodnoj ravnopravnosti koji mora da se menja, a izmenjen bi trebalo do kraja godine da se nađe u skupštinskoj proceduri, kaže Stepanov.